Ćao svima, dobrodošli na prvi pogled na igru Far Cry 4. Dakle, ovu igricu igram tek možda jedno sat i po tako, pa sam rešio malo da pokažem kakva je mane, prednosti i tako dalje. E sad, odmah na početku da kažem, dakle, nisam igricu ništa pečovao, tako da stvari koje budem rekao da su loše će najverovatnije biti popravljena, to je sigurno će biti popravljena, nema priče da neće. A neke od tih stvari su, recimo, kada uđemo u mapu, ne vidimo je, kao što vidite, samo je crno. Također, još jedna loša stvar je, što kada podesim na high, igrica mi deluje lošije nego na medium. Evo sad ćete vidjeti o čemu pričam. To mi zaista ne ide u glavu kako je moguće, ali evo sad ćete da vidite. Samo malo, evo ga. U stvari čak i ne ovde, sad nije to. Ali evo, pogledajte recimo ovde ovaj kamen. Vidite kako je ovo sve crno. A sad ćemo da prebacimo na medium, da vidimo da li će to tako da se vidi. Evo ga. Vidite kako se vidi sad sve. Znači, zaista ne znam koja je to fora, ali pretpostavljam da će to sve biti popravljeno, jeli? U nekom patchu. Moguće da već izašao patch koji to sve sređuje, ali iskreno nisam gledao. Znači, ja samo kažem ono kakva je verzija kada je budete kupili. Tako da, ajde pogledamo sad prvo stvari ovako. Dakle, prvo šta imamo? Ajde da odemo na ovaj naš menu koji se ulazi na M. Imamo skillove, dakle, ovo je isto kao i strojke. E sad, stiže što imate ovde kao tiger stranu i elephant stranu. Ovde je ono kao ako ste agresivni, ovde je, jel, ako ste dobri, mislim ne dobri, nego ovo je više za ofenzivu, ovo je za defenzivu. Pa recimo ovde tako uzimamo da imate onih više crtica za health-e, a ovde recimo, ne znam, da možete da aim and fire any sidearm while moving a body. Eto, recimo. Ili vehicles can take more damage before needing repairs. Recimo, ajde to da uzmemo. Okej, okay. Yeah. Onda crafting, znači to je ono isto kao i u trojici, znači možete da craftujete neke stvari, recimo evo ko što sam ja ovde stavio, da mogu pored onog glavnog oružja da imam i jedan sidearm, to je pištolj ili tako nešto. A kako se to sve dobija, recimo evo hoću, šta hoću, recimo weapon holster. Znači treba mi tri puta Malayan tapir, ne znam šta je to zaista. Kako se to traži, idete ovde na map i tražite, znači, ali ja trenutno ne mogu da vidim mapu, tako da šta da radimo, ali imajte na umu da ćete i vi sa tim imati problema, znači morat ćete da pečujete. Ovo ostalo nije toliko zanimljivo. E sad, ovako u igrice, znači držite 1 ili 2, 3, 4 i onda birate šta ćete od oružija. Recimo ja ću sad da izaberem ovom. A na točkić birate od ovih stvari koje možete da bacate, pa imate recimo ovaj throwing knife. Bacate na srednji klik, evo, ovako. I možete naravno da ga pokupite. Ovo je granata, to neću sad. Ovo je molotov koktel, ja mislim. Ovo je bait, da pozovete, koliko sam ja skapirao. Sad ćemo da vidimo, znači bacimo i doći će ove predatori. Znači evo, bacit ćemo. I sad ćemo da vidimo, pa da. Sad ćemo da ga killnemo. A jeste, brate. Ali dobro, i naravno kada uzmete, kada killnete životinju, možete da uzmete skin. Znači Snow Leopard skin i bait 1. Znači tamo smo vratili. E sad, za šta nam treba to? Naravno za crafting. E sad ne znam za šta tačno treba ovaj Snow Leopard. Sad ćemo da vidimo. Znači i dalje za ništa. Ali dobro, nebitno. Pardon. Idemo sada da pogledali smo ovo osnovno. E sad, naravno da Far Cry generalno uvijek ima dobru grafiku. Tako da, kao što vidite, grafika je ono jako lepa. Sad ćemo se popnemo ovde. Ili odako smo već došli. Sad vidite vi, ovo je zaista lep. A zašto? A da, zašto se približio onoj kolici. Znači zaista je jako lepo, to jest ne kolici nego gradu. Grafika je lepa, pogledi su predivni, zaista ono, imat ćete nekada potrebu samo da stanete i da gledate, tako i da uživate. Idemo, također zvuk je jako lepo, ono, čujete? Znači Far Cry uvijek imao lep zvuk, ono, po meni je nekako zvuk bitniji od grafike.
pošto smatram da se sa zvukom bolje unesete. Naravno, kad želite da neko vozilo, držite E, upadnemo i vozimo se. E sad, ono što je također dobra stvar, to jest novina, kada stisnete Shift, imate auto drive. E sad ovdje kao nemam signal, ali ajde da vidimo da se približimo negdje. Da li će biti signala? Biće da neće. Ništa, isključit ćemo ovaj auto drive. Ajde da pogledamo ovo. Da, također, ajde kad smo već ovdje da pokažemo i kako ono ide shop i sve to. Sad ćemo da dođemo. E sad, naravno, grafika je malo buđavija pošto smo stavili medium, ali ono, zaista kad stavim na high, ne mogu da vidim normalno. Jel ovdje jest? Znači, uđete i onda, naravno, ovdje idete da selujete stvari koje vam ne trebaju. Recimo, ovaj comic book mi ne treba. Chewing gum. Jeste chewing gum 3000, sine. Ove nemojte nikada da prodajete, zašto će vam trebati za kraftovanje, tako da to uvijek čuvajte. Ovdje možete da refillujete ammo i buy and customize, možete da kupujete stvari. Pa recimo imate ovo iteme, recimo healing syringe, sidearms, weapons, ovaj signature weapons, dobro. Amos, municija i mape. Aj sad ne znam, ovo je da pokazuje gdje je šta, dobro. Mada ovo mislim da je bolje da sami otkrivate. Weapons, naravno možete kupite nešto i kada kupite, to jest kada vidite enter se pojavi za customize i možete da dodate, dobro ja se neću da uzimam, ali u svakom slučaju recimo ovdje dole se pojavljuje šta možete da dodajete, recimo po sad novo ne može ništa, novo ne može ništa, novo može ovaj aim i prošireni magazin, kako se kaže na našem, charger, da, i možete paint da menjate. Ali za početak nemojte ništa, znači čuvajte pare. Ono jednostavno, da li vam je u početku bitno da vam lepo izgleda ovaj puška. Tako da, evo, ajde idemo da odigramo ovu misiju, recimo. Da vidimo da li će sada da bude. I da, naravno, isto kao Far Cry trojici, dakle skupljate one biljke. Ako želite nešto da, čekaj da uzmemo neku. Evo ima ovdje. I imamo purple leaf i to možemo da iskoristimo za nešto. I sad ćemo da... A, zašto ne mogu? Moram se ovo dalje malo izgleda. Ne, nisam mogao da uzmem oružje. Oho! Ajde, sine. Ti ćeš, gdje ćeš na silu, jadam. Također možete vam uzmeti oružje. Jo, ova muzika, beži. Nemoj da dobijem copyright. Ajde, mrš. Nema veze. Ne smijem, u stvari neka. Teo sam, u stvari je super. Ćao. Možete vidjeti ono, kao u trojici, dakle, hold E to search i onda ćemo nešto tamo ukrademo. Dobili smo heroin i 900 ovih, ne znam kakva je ovaj valuta. E sad, bilo bi dobro naletimo na neku životinju. A u stvari da, nećemo, to smo već pokazali. E da vidimo da li imamo auto drive sada. E, imamo. I sad na vama je samo da držite gas. I on će sam da vas odveze tu gdje treba. E sad, ovo je dobra stvar zato što... Ono kada negde ovaj, kada vas posle nekog vremena... Šta je ovo? Aha, kada vas posle nekog vremena ono već smori malo da se vozikate. Ovo je super, ono samo držite gas i dođete gdje treba. Ups, izvini. Nisam ja auto drive. Ajde. E, možemo da ih killnemo. O, prošli smo pored njihovog. Ajde ih ubijamo u stvari. Da ne budemo čkije. Ajde, dođi. Šta ide? Čekaj bro malo. Ovo su neki domoroci, šta je ovo? Headshot. A nije. Gle? A nije, rekao žena.
Ajde da ga srčujemo. Dobro. Dobro. Imali smo lep ulov i ajde i ovog ovdje gdje. Evo ga. Znači dobili smo municiju i da ćemo imamo šta još. 660 ovoga. Šta god daje. Tamo neka pustnjava, ali to nas trenutno ne zanima. Zato što idemo, upalimo auto drive i cepamo. To je 360 metara smo udaljeni. Ajmo. Blizu smo. Sad ćemo imamo šta je misija, da li će biti neka pucnjava ili šta. Trčimo. Biće da nekoga spašavamo. Save at least two hostages. Fuck, znači morat ćemo se šunjamo. A vi znate da ja ne volim da se šunjam. Ne smijem da... Da, inače, ovo sam zaboravio da vam pokažem. Na Z vadite kameru i tagujete neprijatelje. Evo ga ovaj jedan, u stvari mogu da ih spasim. Ajde, sine. Ajde, nema veze, ako puknemo misiju, nema veze. Kako te spašavam? Aha, kill all the guards, dobro. E sad nisam tagovao ove ostale. Oh, fuck, nemam više municije. Ovo će biti zanimljivo. Ajde da gubimo s ovim. Završili smo miciju. Sad ćemo da ih odvežemo. I naravno, kao i u trojici, imamo ove sanduke koje možemo da... Uzimamo da vidimo šta ćemo dobijemo. Old money. I 6000 uzim. Evo ga, i sad se spuštam. Dobro, ništa, ja mislim da je to za prvi pogled bilo dosta gameplaya. Opet, grafika odlična. Gameplay mi se isto jako sviđa. Ono, zaista ovo je igrica s koju bi mogao da provedem puno vremena. Pa sad. Šta se to čuje? Više se ne čuje, dobro. Sad ovo je bio samo prvi pogled, dakle da vidimo onako kakva je igrica, pa sad kako bude prolazilo, vidjet ću možda ću još neki gameplay da snimim, recimo da vam pokažem neke trikove i tako dalje. Tako da, to je to.